Kako kažu, kamera ne laže 100%. Šta mi sad radimo? Moram da pokažemo, Ja vidjeti ma tamo gledam. bili, a jeste. Dakle, Da. rekli smo, igramo 10 partija Deset i ja sam partija. kod tvojeg neće dobiti ni jedne partije. Je to ideja? Ako dobije iti jednu. Šta ćemo da radimo Ako sada? dobije iti Ako jednu, šta dobije će jednu, biti? šta će? Ono, ti govoriš da neš dobiti ni jednu. A Ja. onda moraš reći šta će biti ako dobijem Pa iti ja, jednu. ti trebaš reći, pošto ja znam da neš dobiti sigurno, onda meni sve jedno. Šta god ti hoćeš, šta će se desiti, Pa ti da reci. se, koji uvijek, opet ćeš mora priznati da sam bolji. Okej, okay, eto, Ko što si jučer znači, i priznat ko ću što se si bolje. prošli put kad Okej. smo igrali. Okay. A ovaj put neću pustiti. A ovo si do sad Pa puštao, jel? ja. A, dobro. A, vidite, Ajde nije da skonto vidimo, to. Okej. ajde da vidimo. Idemo, prva partija počinje, Ajde znači. da. Samo da ne zaboravimo koliko je rezultat. Krenuli Jedan, smo. jedan, nula, jedva, 1-0, jedva. jedva, Jedva, Bože. priznaj da je 1-0, jedva. jedva za Gorana. Priznaj da je Ćao, vidimo se poslije. jedva. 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 Jedan, jedan, jedva. Jedva Jedva, jedan, dva. jedan. Jedva, ali jedva, evo. Živa, jedan, jedan, Znači, jedva. 2-0, Jedva. jedva opet, ali šta ćeš? Jedva, jedva jedan, kad jedan. je tijest. Jedva, Znaš, jedva. na velike, pa Priznajem, neću reći. priznajem, jedva, jedva. Jedva, Stvarno okej. jedva. Je, uspijaj. Ma šta ti je, ma što? Ma što ćete to? Ma zbog čega? Ma što? Ajde, slaži, ajde. Više. Sa, Slaži. saga se nastavlja. Slaži. Koliko je ono, ovako moram, 3-0. Ovoliko, prema ovliko. Idemo, idemo dalje, moramo da... Samo da vidimo koliko ono slaže. Folija da je pijan i što je super, i Bye bye, 5-0, 5-0, 5-0, 5-0. Ajde, neću šest. Sam te vaj dvije luke. Pit, Evo ti još sis, jedna, evo evo ti još jedna. ovako, Evo ti još sis. jedna. Ovaj srednji, to je dalje. Ajde, vidi kako se spora, pogledaj. Ali viš, ljubav sam se upaljio. Još nije kasno da budem najbolji. Nikad Dovoljno je nikad. Njemu samo samo jedno da, jedna samo treba. jedna mi. Dakle, Do sad tvoje... sam se opustio, a sad počinjem igrat. Jel se opustio? Okej. A sada počinjem igrat. Sada počinjem igrat. Moram ići ja ozbiljno da igram. Evo se. Došlo vrijeme da tvoka bude pijan opet. Ček da se okrenem da sijam, ali vidim, a ne mogu se dokrenuti. Sad ću morati zaustaviti. Pogledajte naša glumica, to je naše, naš jas. Evo ga, nestane čovjek. Jase, jesam dobro jase. Dobro, sad ću vas, slušaj, pa ćeš ti još igrati. Aj, pogledaj. Ti samo reći šta treba. Ja sad slušaj, ti ćeš, ja ću me opet dobiti. Ako ima vremena još. Opet ćeš me dobiti. Aj vidimo se posle kad se otvijezni. Ovako mašemo s dvije ruke. E, eto gotovo 10-0, nema više. Ok, aj vidimo se posle. Kao što je on bolji od mene. Iako sam ga učio. A ja moram da kažem ko je mene učio bilje, upravo to sam htio da kažem. A nema ti govoriti, znam ja ko je tebe učio bilje. Gospodin me učio, vjerovali ili ne, prvi štap. Ja govorim, vidi ovako, štap ti se ovako drži u ruci. Nisam imao Evo, pojma je to zbiljava, on mene učio. Znači, sve je moguće. Kad te ovako jedan bilmes koji nema pojma zbiljava, može naučiti zbiljava da igra, znam si, i ti da naučiš tako igrati ko ja. Da varaš stvarno. Se, vjerujem. Varaš se, nisi Sad sam ga zasuo. Nisi u pravu, Što? Pa što? Pa šta ti je? Nisi pa u zašto ti to? pravu, Pa što će ti to? Varaš pa zbog se. čega ti to? Nisi u pravu, varaš se. Nisi u pravu. E, pošto je tek 2 ujutru, mogu bi malo spavati, a? Ja s tobom spavam sigurno ne. Ti se snađi, šta god znaš, aj, ali... Aj, jebeš ga, okej, okay, odo ja, čao. Aj, Nismo u to igrali. Ođe mora doći cenzura, ne Nismo ložu. u to igrali. Okay. Pozdrav, čao.
Evo, sad smo posli da... Mali, snimu. Ajde, čekaj, tamo, čekaj. Slaži, mali. Da, da. Koji je rezultat? Nisam te čuo. Ne čujem koji je rezultat. Šta je bilo? Ko je dobio zadnju? Nema spalo, se napio, jel? A? Eto. Eto, dobiješ jednu i čovjek odmah pijan, pada, gotov, umire. A šta smo rekli na početku? Ko dobije jednu, ko je najbolji? Onaj koji dobije tu jednu, a to sam ja. Ostavi mi mobitel od jebe. Dakle, živim u slavo dobiti svojeve. Najbolji sam na svijetu. Pogledajte ko slaže večeras. E, muka mu je to od kad izgubi od mene izgubit, pa ko još može od mene izgubit, pa to je strašno, ba jednu, nije jednu, nego tek je počeo gubit. Idemo dalje, krećemo dalje u serijal, doviđenja, vidimo se vrlo brzo ovo. O, joj, muka. Napravi nekogu ponudu naprijed, da bi ja pristala. Pazi, snima. Ko nam to slaže? Napraviti neku ponudu na petu na koju bi ja mogao pristati. Ništa, mislim, ono što sam ja... Reci, 8-2, znam, čovjek dobio dvije, šta ćeš što. Ja sam, ajde, imamo još dvije odgrama rezaka i idemo spavati. Ponovit ću izjavu. Kao što smo ponavljam, rekli. Ponavljam izjavu. Znači, izjava je ovakva. Da sam ja toliko bolji od njega, mene bi bilo sram da ga dobijem samo 10-4. Ja bih ga dobio 10-0. Ma, 10-0 da ga moknem. 10-0, a ne 10-4. Jednu kad bi izgubio meni je tako od drago njega, kad je čovjek sretan da, da sam toliko bolji, zamisli to, mislim. Kao što je on bolji od mene. Iako sam ga učio. A ja mogu da kažem ko je mene učio bilje, upravo to se štira kao. Nema ti govoriti, znam ja ko te učio bilje. Djelovali ili ne prvi štap. Ja govorim, ovako, da ti se ovako drži u ruci. Nisam upodati, ja mene učio. I sad ja govorim, slušaj, 10-4. Mene! Znači sve je moguće, kad te ovako jedan bilmes koji nema porez bilja može naučiti bilja da ga zamisli i ti ga naučiš tako i kako ja. Varaš, vjeruj, nisi u pravu. Ja sam spasio. Ti se snađi, šta god znaš, ali... Nismo u to igrali. Ođe mogla doći cenzura. Nismo u to igrali. Pozdrav, čao.